So tada se mali princ vrati. Više bi valjalo da se vraćaš u isti čas, reče lisica. Ako dolaziš, na primjer, u 4 sata posle podne, u 3 sata ću početi da se radujem. Što se čas tvog dolaska bude približavao, bit ću sve srećnija. U 4 sata već ću biti uznemirena i zabrinuta i otkriću cenu sreće. Ali ako budeš dolazio u bilo koje vreme, nikad neću znati za koji čas da pripremim srce. Potrebni su obredi. Što je to obred? Zapita mali princ. I to je nešto gotovo sasvim zaboravljeno, reče lisica. To je nešto zbog čega se jedan dan razlikuje od drugih dana, jedan čas od drugih časova. Naprimjer, postoji obred kod mojih lovaca. Oni četvrtkom igraju sa seoskim devojkama. Četvrtak je zato veličanstven dan. Prošetam se do vinograda. Da lovci igraju bilo kad, svi dani bi ličili jedne na druge i ja nikad ne bih imala praznika. Tako mali princ pripi tome lisicu. A kad se približi čas odlaska, ah, uzdahnu lisica, rasplakaću se. Sama si kriva za to, reče mali princ. Nisam ti želao ni malo zla, ali ti si htjela da te pripi tome. Naravno, reče lisica. Ali ti ćeš se sada rasplakati, primeti mali princ. Naravno, odvrati lisica. Znači da ti mene dobijaš ništa. Ha, dobijam, reče lisica, zbog boje žita. Zatim dodate. Idi i ponovo pogledaj muža. Shvatit ćeš da je tvoja jedina na svetu. Vratit ćeš se da se opustiš sa mnom i ja ću ti pokloniti jednu tajnu. Mali princ ode da ponovo vidi muža. Vi nimalo ne ličite na moj muž. Još niste ništa, reče im on. Niko vas nije pripitomio. Vi niste nikoga pripitomile. I moja lisica je bila takva kao vi. Bila je samo lisica slična stotini hiljada drugih. Ali ja sam od nje stvorio svog prijatelja jer je sada jedina na svetu. A ruže su bile jako zbunjene. Vi ste lepe, ali ste prazne, reče im on još. Čovjek ne može umreti za vas. Svakako. Neki obični prolaznik bi poverovao da mu je moja ruža slična. Ali ona sama značajnija od svih vas zajedno. Zato što sam nju zalivao, što sam je stavljao ispod staklenog zvona, što sam je zaklanjao od vetra, zato što sam ubijao u gusenice snije, osim 2-3 zbog letnika. Zato što sam nju slušao kako jadikuje ili se hvali ili ponekad čak i čuti. I to je moja ruža. I on se vrati lisici. Zbogom, reče mali princ. Zbogom, reče lisica. Evo moje tajne. Ona je veoma jednostavna. Samo srcem dobro vidimo. Suština je očima nevidljiva. Suština je očima nevidljiva. Ponovi mali princ da bi zapamtio.